Hvala puno. Dakle, da ne zamaram građane Srbije oko toga šta je politika kinzijanizma, odnosno neoliberalizma. Mi vodimo nešto što je kombinacija jedne i druge, jer je to jedini recept za uspeh u ovim uslovima ogromne, nikada veće globalne krize. Za one koji ne znaju, što se tiče kinzijanizma, podrazumeva ta politika državni intervencionizam, dakle, da na bilo koji način država upravlja svim tokovima jedne ekonomije. Ono što se mi trudimo, naravno da to ne radimo s obzirom da zastupamo teze tržišne ekonomije, ali takođe ne dozvoljavamo da se država ne pita u smislu kontrole šta se i kako se dešava, kako bi se obezbedio stabilan rast i kako bi se izbegle krize, s obzirom na to da u protekle tri godine, četiri već, imate ogromne krize sa kojima se svet nikada pre nije suočavao. Tako da, kada vidite šta država naša radi poslednje dve godine, izvinjam se, poslednje četiri godine, imamo dve stvari. Jedno su visoke investicije, visoke kapitalne investicije, dakle na takav način zapošljavamo našu građevinsku industriju, održavamo visoku i pozitivnu stopu rasta, obezbeđujemo punu zaposlenost, naravno doprinosimo i razvoj infrastrukture i kvaliteta života u našoj zemlji. S druge strane, imajući i visoku likvidnost na računu, imajući i mogućnost takozvanih bafera da iskoristimo, o kojima govori Međunarodni monetarni fond i ostale međunarodne finansijske institucije, imamo mogućnost i rezervu da reagujemo ako treba da se nabave vakcine, ako treba da se grade bolnice, ako treba da se nabavi dodatno i gas i da se obezbedi struja, da se obezbedi gorivo, da se obezbedi sve što je neophodno za normalan život građana Srbije, uprkos ogromnim krizama i izazovima sa kojima se suočava ceo svet. Dakle, odgovor na pitanje ili na konstataciju uvaženog poslanika, dakle, ono što mi radimo jeste kombinacija oba pristupa, ono što u ovom trenutku jedino omogućava ovaj stabilan rast uz održavanje makroekonomske stabilnosti. Hvala puno.